dobar deo publike u branjivom bloku da zviždi Okoru. I sada bi Okore mogao da bude i kažnjen za ovo. I bit će isključen Okore, kakav glup crveni karton u 93. minutu utakmice koja je izgubljena još u prvom poluvremenu. Apsolutno nepotreban potez danskog reprezentativca rođenog u Oboli Slonovača, ali odraslog u Kopenhagenu. Vidjet ćete sada šta se dogodilo. Pokupio ga je ovde snažno Kamil Vilček, odnosno Jan Kliment, a Okore ga je šutnuo sa zemlje.